Veoma uvaženi organizatori, dragi studenti, u stvari ne smijem da kažem dragi, nego poštovani, cenjeni, ali možete da im budete i dragi. Kolega Radenović, koji me najavio, i ja smo sačinili rad pod naslovom kritički, ne znam, tu je kritički osvrt na akademski diskurs unutar Evropske unije o međudržavnoj saradnji na prostoru Azije. Zašto smo mi u stvari vršili ili ćemo dovršiti taj kritički osvrt ili kritičku analizu diskursa u okviru teoretskih tekstova koji se bave, naučnih tekstova koji se bave problematikom Centralne Azije. Sad ću ja da se osvrnem i na Perišićeve konstatacije vezane za geopolitiku ako nastavi da priča dok ja pričam. Je li tako? Dobro. Zbog čega nisu čitane ove knjige o geopolitici? Zbog toga što je geopolitika nije nastala samo u Americi, već i u nemačkim izvorima, a posle je podosta preuzeo principi, osnove, ideja geopolitike preuzeta od strane nacizma, odnosno nacističkih teoretičara. Pa je onda bilo dosta neuputno da se neko bavi geopolitikom posle Drugog svetskog rata. To nije bilo baš pametno politički i oportuno. I ništa čudno onda što to niko nije ni čitao, ni istraživao, niti objavljivao do zadnjih nekih 10 godina, ni kod nas, knjige o geopolitici. Ali geopolitika je zaista nauka koja će vam pomoći u razumevanju savremenih međunarodnih odnosa. Ali dobro, nije na meni to je profesor Perišića. Zašto smo se kolega Radenović i ja bavili diskursom? Zašto je diskurs ovde ključna kategorija? Diskurs ima nekih 20-ak značenja, možda ima 30-ak, zaista sad ne znam, nije to ni bitno sad u broj, ali šta ono označava? Evo, da bi išao brzo, znam da ste umorni, pa ću i da više bacam pogled na papirno što ću da govorim iz glave. Diskurs označava sistem ideja, privilegovanu formu širenja ideja, privilegovanu praksu, i to regulativnu praksu, podrazumeva u stvari kontrolu, jer kad je to privilegovana praksa i određena praksa širenja ideja, onda je i podrazumeva kontrolu. To je u stvari način organizacije ideja, idejnih sistema. U stvari je u isto vreme i način definisane akcije, posrednjo i način definisane akcije. On može da bude, diskurs može da bude i institucionalno određen, odnosno uobličen, i uobličen sistem iskaza. On je u diskursu u isto vreme označava i prostor i ujedno i proces na kome se te ideje iskazuju i obličavaju i kontrolišu. Kao što rekao, diskurs je forma socijalne akcije, političke, naravno, onda i akcije. Diskurs je i način vršenja moći, kad je sve ovo pre toga, je li tako? Šta je onda krajnji zaključak ovde i šta je ono što nas je postaklo da analiziramo diskurs? Diskurs nije, dakle, samo nosilac nekog značenja, ne širio samo neke poruke, neke ideje, ili uokviruje te ideje, nije samo forma, već je diskurs geopolitički instrument. On je, znači, način ostvarivanja i širenja moći. Pa je onda i ovaj diskurs u okviru koga se analiziraju odnosno azijske integracije, način da se iskaže, da se nešto pokaže na jedan ili drugi način, da evropski naučnici ili naučnici koji objavljuju u naučnim časopisima evropskim, a taj naučnik može biti iz Kazahstana, može biti iz Amerike, može biti iz Nigerije, nije bitno. On će proći, taj članak njegov će proći recenzuru evropskog časopisa. Znate, svi znaju kada šalju neki svoj rad naučnom časopisu, znaju politiku tog časopisa i oni znaju koji je diskurs tog časopisa. Tako da čak nije bitno ko je objavio, da li je taj članak objavio neko iz Amerike, Kazahstana, uglavnom naravno iz Evropske unije,
bitno je šta u tom časopisu piše, odnosno šta u tom članku piše. Šta smo u stvari mi hteli da istražimo? Da istražimo da li je metodološki, teoretski pristup objektivan u ovim člancima koji se bave azijskim integracijama. Da li taj naučni pristup poštuje osnovne principe naučnog dolaženja do istine ili se iza njega vrlo često kriju geopolitički, u prvom redu geopolitički interesi onih ili idejni okviri, doktrinarni okviri, oni koji pišu i koji analiziraju ove odnose. Ja ipak ću vam reći vam ja, svi govornici su do sada pomenjali tu osnovnu hipotezu i naša osnovna hipoteza je bila da akademski diskurs u okviru Evropske unije u oblicima međudržavne saradnje u Aziji ne poštuje u potpunosti, pazite, u potpunosti ne poštuje princip naučne objektivnosti i da odražava političke, bezbednosne i normativne okvire evropskog razmatranja savremenog međunarodnog poretka i time eksplicitno podržava geopolitičke interese država Evropske unije. Naravno, svaka opšta hipoteza mora da ima neke posebne hipoteze koje podržavaju, bliže određuju i te tri osnovne prateće pretpostavke, istraživačke naše pretpostavke su bile da je ASEAN unutar EU pretežno da se on tumači kao legitiman i poželjan model regionalizma, da se ŠOS, Šangajska organizacija za saradnju, posmatra kao važan, ali normativno distanciran i uočljivo kritički geopolitički ambivalentan okvir udruživanja u ovoj Aziji, dok se rusko-evropski integracioni blok najčešće diskretno ili i diskursivno okviruje kao instrument širenja uticaja Ruske federacije, a ne kao neki autonomni model integracije. U meri u kojoj smo mogli, zaista, jer ovo ipak preliminarno istraživanje i uzorak je još relativno mali da bi mi u potpunosti potvrdili ove naše hipoteze, mi smo ipak u osnovi potvrdili hipotezu, a u završnoj verziji rada ćemo biti malo precizniji ukoliko možda bude bilo nijansi u ovim našim stavovima, odnosno u našim procenama i ocenama koje smo izveli na osnovu ovog preliminarnog istraživanja. Ja bih samo upravo vezano i za, na kraju krajeva i za nas, i za ovaj naš rad, i malo samo vrlo kratko ću se osvrnuti na neke stavove vrlo interesantne dotaći koje ste i vi, dragi studenti, mogli da čujete i apsolutno mislim da ste podosta mogli danas da naučite, čak i da naučite. Zašto smo, između ostalog, ne samo zato što diskurs ono sve znači, nego smo razmatrajući šta da pripremimo kolega i ja za ovu konferenciju, razmišljali na sledeći način, da nauka treba da se bavi sredstvima, definisanjem sredstava. Nauka ne definiše ciljeve, to radi politika. Mi ovde možemo da imamo naše mišljenje, možemo koliko god da se zalažemo za jednu ili drugu ili treću opciju, to nam neće pomoći. Možemo biti u pravu, apsolutno, ali ono što mi možemo dati da kažemo stanje je tako i tako, evo mi se približavamo nekoj istini, a politika će odlučiti šta se da uradi. Da li politika greši? To će opet neko drugi sutra da kaže, pa istorijska nauka će sigurno da pokaže. Mada i ona može da pogreši. Znate, kad gledate stvari iz perspektive posle 100 ili 50 godina, ne možete da budete u koži onoga, a morate da budete, u koži onoga ko je tada odlučivao. Vrlo je teško uskladiti ono što je vaše mišljenje i ono što je mišljenje nekog pred 100 godina. Tako da, jednostavno, društveni, politički, geopolitički procesi se kreću nekom svojom logikom na koje vrlo malo možemo da utičemo. Vrlo malo. Nauka može, samo kažem, da pomogne
da pomogne u tome da neko bolje odluči šta će da odluči, šta da radimo. Vezano za ranije konstatacije, vezano za spoljnu i bezbednosnu politiku Evropske unije, samo da vam naglasim, neće mi zameriti uvaženi profesori, znate, ne mogu oni sve da kažu, ne možemo mi ovih 15 minuta, koliko imam još, 2, 3 minuta, 4, koliko imam, možda treba vam napomenuti, treba da znate da Evropska unija nema striktne, jake mehanizme kojom bi ona realizovala pravne mehanizme, nego ima političke mehanizme kojom bi realizovala svoju spoljnu politiku. To je jedan od limita što je ona neefikasna praktično i u međunarodnim odnosima, što je ona, kako reče, mislim da reče profesor Dimitrijevića i posebno je to rekao i profesor Perišić, čini mi se, ona je zaista geopolitički patuljak. Ona je u stvari nejaka. Nije Evropska unija uvek bila nejaka. Odnosno, s područja Evrope su sile bile i Portugalija, imperijalne sile koje su vladale sa ogromnim teritorijama na globalnom nivou, odnosno sad se kaže na globalnom nivou. I Španija, i Velika Britanija, pa i Nemačka pomalo. Znači, nije Evropa uvek tako bila slaba. Međutim, vidite, došao je istorijski trenutak da je Evropa zbog svojih sigurno strateških, ali pitanje je da li je ona mogla to da uradi. Da li je to mogla da uradi i da se dogovori. Ne može da se u međunarodnim odnosima ne ide tek tako i lako dogovaranje. To nije kafanski dogovor gde ćemo sutra da idemo. Jednostavno je Evropu su istorijski tokovi odneli na mesto gde je sada. Ono što je sigurno Evropa kriva je ono što je profesor Kajte spomenuo, to su idejni okviri koje ona gubi. I filozofski, i hrišćanski, identitetski. To je ono što je strahovito će koštati Evropu. Košta je na kraju i time što je ogroman deo populacije koji ulazi u nju, bez obzira koje vere, nije kulturološki, civilizacijski, nije identitetski blizak Evropi i evropskim vrednostima. U kom pravcu će to otići, ne znam. To je naravno pomogla i Amerika s nekim svojim geopolitičkim inženjeringom. Vrlo mudro. Napravite ratove na Bliskom istoku, napravite problema na severu Afrike i onda u Evropu dolaze gladni, nemoćni i perspektivni ljudi sa drugom verom, drugom kulturom. S druge strane, Evropa je to navikla da pljačka vekovima pojedine zemlje, ne sve. Naravno, mi nismo tu. Srbija nikad nije pljačkala druge zemlje. Mi nismo ni trebali da budemo. Ali te zemlje koje su navikle da pljačkaju, recimo, ne znam, jedan put sam pročitao podatak da Holandija može 30 godina da ne radi ništa. Apsolutno ništa, da ima budžeta da održava sve funkcije državne. Bez ikakvog problema. Niko da ne radi ništa u Holandiji. Zamislite sada, ne znam koliko Holandija ima 40-ak sigurno miliona ljudi. Ne može ništa 30 godina da radi. Može manje, 30. Dobro, izvinjavam se, ili manje, generale, izvinjavam se. Neka i 20, ili tako? Pa bi to bilo strašno. Dobro. Dobro, da ne nagađam, neću da nagađam. Hoću da vam kažem da je takva Evropa sa takvim zemljama u stvari željna radne snage. I snage, ono što je problem, naterana je da primi tu populaciju koja se ne integriše u društvo, evropsko društvo. Naterana jer ta populacija će u perspektivi biti možda vojska koja će jednostavno, da kažem, napadati Rusku federaciju. Možda, ne znam. Neću da predviđam da li će 30. godine da izbije rat, neće da izbije rat. Stvarno ne mogu to, nemam parametre za tako nešto. Ono što je sigurno Amerika postigla, to je da je prekinula ono što se pisalo, što je već u velikoj šahovskoj tabli pisalo osovinu Pariz, Berlin i Moskva. Taj ekonomski, politički, geopolitički čvor bi spasao Evropu i Rusku federaciju i bio bi strahovito jak. To nije Amerika mogla da dozvoli. I to je sasvim normalno da se ovo dešavalo. Sasvim normalno, logično je da su digli u vazduh naftovod.
evo, neću više, možda, nećete mi zameriti, mislim da su ove stramputice, ako postoje stramputice, postoje evropske bezbednosne politike, su u stvari posledica političkih i geopolitičkih stramputica evropske bezbednosti. Jednostavno, Evropa nema idejne snage, a i nema ni institucionalne snage da definiše prave oblasti i delovanje u polju bezbednosti. Na kraju, znate, u Evropi se više razmišlja da se pripremi rat sa Rusijom, no što se razmišlja o tome da je još sa Blitzkriegom čovek sa velikim Č više ugrožen od strane mašine, od strane čelika, od strane tehnologija nego što je ugrožen od Rusije. Dobro, hvala vam, izvinite na možda sam prešao.